vode. Lepa štuka bila, ali ja. Ultra light, čekaj da mi da se vidi. O, kako ode. Eto, to je to. Jednostavno. Možda je imalo oko... Pa nešto manje od kilo možda. Šta pice savio, sve to lepo bilo. Ali, iznenada, evo, planirao sam već da krenem kući. I udarila je na... Evo ka. Opet zeleni voblerčić, pojurila ga je, udarila, ali prosto nisam mogao iz ovog šiblja granja, nisam mogao da je podignem. Jednostavno morao sam još bolje da je zamorim, onda je ušla tu ispod grane, krenula, struna se opustila i jednostavno je izašla iz usta. Uf. Eto, to je to kad se, kad je neadekvatan pribor. Znači, štapić ultralight je super, ali jednostavno nije za štuku. Pogotovo ne na ovakvom terenu, gde vi ne možete da dovučete do oblice, sve sam joj trebao da podignem gore, da izbacim na obalu, to sa ovim nailončićem starim i sa ovakvim prutićem, ne može. Očekivao sam manju štukicu jer sam vidio da tu juri sitna štuka. Uff.